mantra je skoro pa magija, ti si trebala da budeš veštičara večeras. Da si veštičara i onda. Znači, nije važan ni intonacija, nije važan kad nas uvučeš u svoju magiju. Imala sam utisak da trebaš da igraš oko vatre i da, nas, da igraš one, razumeš? A ti si malo kuk, malo tuk, malo tuk, i. Razumeš? Znači, ako si se uhvatila da se, ono, zezaš sa ovim stvarima, ne možeš se zezati na pola.